Ljubavni trougao ponovo pravi haos. Aneli Ahmić i Maja Marinković se definitivno ne smiraju, a u najnoviju svađu je morao da se umeše Markonjuš Vićanjuš. Njih dve su naime ušle u sukob oko stvari, odnosno oko toga čija garderoba je original, a čija kopija, kao i koliko koštaju tašne cipele koje za drugarke poseduju u svojim ormarima. Ja imam tri torbice po 5.000 evra, a šta ti imaš? U svim ovim džakovima od butika sa Instagrama, tako da molim te poštedi me, poručala je Aneli Maji. Majo, ona kaže da su sve tvoje stvari sa Instagrama, dodao je Milan Milošević. Ma naravno da je sa Instagrama, moje stvari su prave stvari. Ja kada otvorim svoje patike, one su original, a njene su kopije, nastavlja je Aneli da urla, dok se Marinkovićeva nije previše potresala. Budući da se svađa nastavila, umešao se Aneli sadašnji i Majin bivši Janjuš, koji odlučuje da stane na stranu Ahmićeve. Imaš veštačke jagodice, sve zadnjicu polako smiri se, nabroje Janjuš Majine estetske korekcije, dok je usput smirivao Aneli, koja je sve vreme dobacivala. Molim lepo, ja sam se sama platila, stani glupačo, tišina kad ti kaže gazda, vikala je Maja. U jednom trenutku nastoji haos neviđenih razmena, tako da Janjuš nasrnuo na Aneli zbog Maje Barinković. Hladnokrvno je gurnuo.